Zdravo svima. Iako izgleda da pijem kafu, ja ne pijem danas kafu. Danas imamo dobar plan. Skuvate u džezmicu ko što je moja, ova je roze kupljena u Fisu, da me ne bi pitali neki u komentari. Našla sam je u Fisu, ima 2 godine. E sad ja skuvam kafu, lepo dok provri. I posle će da pravimo nešto protiv bore i najviše što me mnogo smeta kod mene, podočnjaci. Ja pod očiju imam nekako kuda mi je nateklo nešto i onda sam pročitala ovaj recept. Evo, uzmemo ovu vatu što skidamo šminke, presečemo u pola. Oblik ko pola mesec da bude. Ja sam uzela 2 i njih sastavim ovako. Malo ih stisnete rukama. Tako. E sad kad se kafa uladi, stavite u jednu čašu. Ili šolju, nije bitno. Utopite taj jedan vatepet, što kažu, znači vatu. Dobro natopite u tu kafu. Malo ovako stisnite da se ono ne bi odlepilo nekako. To fiksiram tako. Stavimo tu. I sljedeća isto tako, vata. Uzela sam od čerke ove šnavice da ne bi izgorela prste. Vi možete i pincetom. E tako. I posle utopite to u čašu i odnesite u frižider, ko što sam ja uradila, 1-2 sata nek stoji, ili preko noć može isto. Posle to lepo izvadite, stavite pod očiju tako, dok taj hlad prođe, znači 10-15 minuta, i bit će vam ekstra ljudi. Osjetit ćete odmah vrh kako je to. Ja ovako legnem, stvarno 10-15 minuta odmorim, efekat je odličan, obična kafa, znači nije samo da se pije. I onda sam lijepo ja to odmorila, to skinem, malo obrišem posle vodom lice i sad uživam u kaficu. Hvala vam, vidimo se u sljedećem videu, ostavite lajkić ili subscribe. Ljubi Keva, ćao!